tiče gimnazije i restauracije, renoviranja gimnazije, ne samo fasade, već i krova, sokolane i popularnog autobusa, ali i fasade, znači energetska efikasnost cela i unutrašnji deo, to će u narednom periodu biti naš apsolutni prioritet. Ne samo zato što je to objekat koji je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture, već zato što je gimnazija jedna od naših najvećih škola, ponos grada, ta deca i te generacije koje su završili tu školu zaslužuju da se ta škola renovira i u komunikaciji sa državom koja je puno puta izašla nama u susret, ne samo za ove projekte koje smo pomenuli, ja sam siguran da ćemo doći do rešenja. Dakle, gimnazija u narednom periodu će zasigurno biti prioritet.